Život je nepravedan, zar ne? Vidiš, ja nikada neću biti kralj. A ti nećeš vidjeti novi dan. Adieu. Majka te nije naučila da se ne igraš sa hranom? Šta ti hoćeš? Da najavim skori dolazak kralja Mufase. Smisli onda bolji izgovor što se nisi pojavio na svečanosti. Vidi, Zazu, zbog tebe sam ostao bez ručka. Ostaćeš i bez grive kada kralj završi s tobom. Pesan je kao ris u kavezu. Sav drhtim od straha. Polako, Skare, ne gledaj me tako, u pomoć! Skare! Pusti ga. Pravi čas, veličanstvo. Evo mog velikog brata, spustio se sa visine među obične smrtnike. Sarabi i ja te nismo vidjeli na Simbinom predstavljanju. To je bilo danas. Osjećam se užasno. Smetnuo sam s uma. Ma nisi smetnuo, nego ti je smeten. Kao kraljev brat trebalo je da budeš prvi u nizu. I bio sam prvi, dok se nije rodila krznena loptica. Krznena loptica je moj sin i tvoj budući kralj. Počet ću da vežbam naklon. Ne okreći mi leđa, Skare. Ne, Mufasa, nemoj ti meni da okrećeš leđa. Izazivaš me? Malo lakše, kralju. Ni na pamet mi nije palo da te izazovem. Šteta, a zašto? Kada je u pitanju pamet, dobio sam ogromno parče. A što se tiče sirove snage, to je već nešto sasvim drugo. Svaka porodica ima takvog. Moja čak dvojicu. Upropaste svaku svečanu priliku. Šta da radim sa njim? Bio bi baš lepa prostirka. Zazu. Zamislite, kad god se isprlja, iznesete ga napolje i izlupate.